Nove mere oročene su do petka, za kad je zakazana naredna sednica, odlučio je jutros krizni štab. Danas smo imali jednu vrlo ozbiljnu, tešku sednicu. Možda je delovalo da je kratka, ali nije. I doneli smo sledeće predloge, što će vlada razmotriti i usvojiti kao dopunu uredbe. I to znači sledeće, da će se rad tržnih centara dopustiti do 20 časova s napomenom da je vrlo važno da njihovi COVID redari sprovode kontrolu onako kako treba i kako je predviđeno. Da ćemo takođe podržati da sve uslužne delatnosti radnim danom rade do 20 časova, jer je to očigledno potreba stanovništva da koristi njihove usluge uz poštovanje svih mera, da kafići i restorani mogu raditi do 20 časova uz poštovanje svih mera koje su inače već dobro poznate, bez korišćenja muzike u bilo kom smislu. Dakle, bez muzike. Smatra se da ipak uz muziku se ljudi opuštaju, ne poštuju mere i dolazi do mogućnosti lakše prenošenja virusa u tim uslovima kada se to, a imamo primjera, događa tako. Ustanove u kulturi imaće radno vreme do 21 sat, rekao je Tiodorović, kako je odlučeno na sednici prošlog petka, misleći se pre svega na pozorište i bioskope. Danas predložene mere na sednici Republičkog kriznog štaba primenjivaće se do petka, a na sednici u petak će se razmatrati i mere koje će važiti tokom novogodišnjih praznika. Na stolu je i eventualna zabrana kretanja u noći 31. decembar na 1. januar. Pa vidite, intenzivno se razmišlja o tome, ali to će ipak zavisiti od onoga što sam malo pre rekao. Kako će biti stvarna, realna epidemiološka situacija, o tome ćemo tek u petak moći da kažemo nešto određenije i da budemo, dakle, svesni posljedica, moramo i to da procenimo, koje mogu biti posljedice ukoliko se mere ne poštuju, kao i s druge strane možemo li imati dobar izlaz u tome da se mere potpunosti poštuju. A mogu li ste efekti videti do petka? Pa mislim da mogu. Kao što smo ovih prethodnih nedelju dana, odnosno pet ili šest dana, pratili efekte, oni se prate na dnevnom nivou. Dakle, svi podaci iz bolnica, iz COVID centara, iz COVID bolnica se stiču Batutu, odnosno u našem Republičkom institutu i Ministarstvu zdravlja. Mislim da imamo dnevni uvid u potpunosti što se tiče stanja i u bolnicama, a s druge strane, sigurno će sve naše inspekcije, sve odgovarajuće službe, sve shodno novom dopunjenom zakonu pratiti sprovođenje ovih mera i od njih takođe mnogo zavisi hoće li se, dakle, moći da stvore uslovi za eventualno donošenje nekih novih odluka u petak. Došlo je do smanjenja broja prvih pregleda u COVID ambulantama na celoj teritoriji zemlje, dodao je Tiodorović. Kada je reč o kućnim testovima na koronavirus, kaže da je to bio nesporazum i da nije trebalo da se desi da se ti testovi nađu u slobodnoj prodaji.